Dobro jutro. Buđenje proleća i kaže u toku, primetit ćete to i na prvi pogled, kroz prozor, već nekoliko dana zora stiže pre jutarnjeg programa. Tačno je 6 sati i 5 minuta, a svanula je 2 minuta pre 6. Sledeće subote, u isto vreme, svanuće u 5 sati i 45 minuta. Dobro jutro za danas. Maja Spirić će vas provesti kroz Beogradsko jutro, Milanko Danilović je u Kraljevu, a o vremenskoj prognozi ovog jutra Gordana Stijačić. Prvo pitamo Gocu kako će nas vreme pratiti tokom vikenda. Goco, dobro jutro. Dobro jutro svima i od mene. I ovog 11. martovskog dana budimo se uz oblak i nešto nižu temperaturu. Trenutno slaba kiša pada u centralnim i južnim krajevima. U ostalim krajevima je trenutno suvo, temperature u većini mesta 5-6 stepeni iznad nule. Danas ćemo biti pod uticajem ciklona iz oblasti Egejskog mora. Taj ciklon slabi, premešta se dalje ka istoku, tako da se naše područje nalazi na periferiji tog ciklona. To znači da će na severu zemlje biti dužih sunčanih perioda. U ostalim krajevima će biti oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom. Na planinama se očekuje i povećanje visine belog pokrivača. Temperatura će biti oko prosječnih vrednosti za ovo doba godine, odnosno nepromenjena u odnosu na juče, jer je u temperaturnom polju nepromenjena situacija. Pod uticajem smo nešto svežijeg vazduha. I u glavnom gradu oblačno, vetrovito, uglavnom suvo. Duvaće povremeno jak severozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura u Beogradu 9 stepeni. I drugog dana vikenda slične vremenske prilike u našim krajevima. Dakle, bit će oblaka i uslova za sasvim slabu kišu. Takvo vreme pratit će nas sve do utorka, a onda od utorka se očekuje manji porast temperature i nadamo se napokon prolećna atmosfera. Verice? Hvala ti, Goco. Sad Milanka pitamo kakva je njegova procena dana pred nama. Milanko, dobro jutro. Verice, iz kišovitog i sveže Kraljeva, dobro jutro tebi i svim našim gledovcima. U Kraljevu, kao što rekao, sveže, vetrovito, temperatura 4 stepena. Tokom cele noći padala je kiša, ali ne toliko obilna, palo je 6 litara kiše po kvadratnom metru. Svi, znači, putevi su vlažni, pa iz policijske uprave Kraljevo upozoravaju na krajnje opreznu vožnju na svim putevima, posebno na Ibarskoj magistrali, zbog mogućih odrona, naročito od Bogutovca do Ušća. Inače, svi autobusi na međugradskim i lokalnim linijama sa polascima u 5 i 6 sati krenuli su na vreme. Svim putnicima želimo srećan put. Inače, svi komunalni sistemi u Kraljevu funkcionišu bez problema. Oko 7000 korisnika grejanja komunalnog preduzeća Toplana nemaju primedbe na grejanje, snabdevanje vodom je uredno, a radnici javnog preduzeća Čistoća već su na Kraljevačkim ulicama, šminkaju grad i čiste ga. Kako smo obavešteni iz policijske uprave Kraljevo i vatrogasne jedinice, noć je u Kraljevu protekla relativno mirno. U hitnoj službi su nam rekli da je bilo uobičajen broj pregleda i na terenu i u hitnoj službi, tako znači jedna mirna noć. Na kraju da kažemo i jednu vest za ljubitelja dobre pesme. Naš poznati vokalni solista, harmonikaš, aranžer i kompozitor Novica Negovanović 50 godina plodnog rada obeležit će koncertom u svom rodnom selu Adraniva kod Kraljeva. Koncert počinje u 19 sati u Domu kulture. Biće i njegovi gosti Raša Pavlović i drugi, pa svi ljubitelje dobre muzike, neka se nađu večeras u Adranima, kako Kraljevčani, tako i oni drugi. Toliko za ovo prvo uključenje, mi se čujemo za jedno pola sata kada ćemo razgovarati sa našim gostom o zdravlju sportista, posebno onih najmlađih. Verice? Hvala Milanko. Maju, pitamo šta kaže izveštaj operativnog centra MUP-a Srbije. Maja, dobro jutro. Dobro jutro, Verice. Srećom iza nas je jedna prilična mirna noć s obzirom da je reč o noći između petka i subote. Čak i kada je reč o broju saobraćenih nezgoda. Naime, u Beogradu uviđaj je obavljen samo za 42 saobraćene nezgode. Srećom nije bilo teže povređenih, a 20 osoba je zadobilo lake telesne povrede. Kakva je situacija kada je reč o širem području Srbije? Reći će nam Saša Stefanović iz operativnog centra MUP-a. Uz dobro jutro, naravno i pitanje. Dakle, počnemo sa saobraćenim nezgodama. Dobro jutro. U prethodnih 24 časa na teritoriji Srbije je evidentirano 107 saobraćajnih nezgoda u kojima je 49 lica teže i lakše povređeno. Poginulih lica nije bilo. I pored toga što poginulih lica nije bilo, broj saobraćajnih nezgoda
ukazuje nam da još jednom ponovimo apel svim učesnicima u saobraćaju, posebno vozačima, da prilagode vožnju stanju puta u uslovima saobraćaja, da poštuju saobraćajne propise, jer nepoštovanje propisa ugrožavaju svoj život kao i život drugih učesnika u saobraćaju. Da li je bilo mirno i kada je reč o izvršenju krivičnih dela, ali i u broju požara? Prethodnog dana evidentirano 170 krivičnih dela, od kojih je 68 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršeno je 4 krivična dela razbojništva. Policijski službenici intenzivno rade na rasvetljavanju krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocima. Inače, radi se uglavnom o lakšim krivičnim delima, znači imovinske prirode, gde nije bilo teže povređenih lica. Kada je reč o požarima, evidentiran je 41 požar u kojima nije bilo povređenih lica. I za kraj samo nam recite, kakva je situacija na graničnim prelazima? Ima li gužve? Ovog jutra, prema informaciji iz Uprave granične policije, znači nema zadržavanja kako za putnička, tako i za teretna vozila na svim graničnim prelazima. Hvala vam najlepše na ovim informacijama. Verice, toliko za ovo javljanje iz operativnog centra MUP-a. Hvala Majo, hvala Golce, hvala Milanko. A danas smo zbog vas potražili odgovore na sledeće pitanje. Zašto su srpski freelanceri među najplaćenijim u Evropi? O opasnostima aktivnog treniranja dece bez prethodnog pregleda lekara govorit će specijalista sportske medicine i košarkaški trener. Da li se isplati kupovati polovan nameštaj? Kako izgleda automobil vredan 2,5 miliona evra za koji se čeka u redu, ekskluzivno sa Ženevskog sajma automobila?